Gospodine predsjedniče, dobrodošli u Pirot. Pa, bolje vas našao. Drago mi je, drago je se došao ovde, jer ovo je budućnost srpskog šaha. I veoma sam prijatno iznenađen s obzirom da ima izuzetno veliki broj dece. Mislim da sa jednim stručnim radom možemo da očekujemo sutra bolje za srpski šah. To je što se tiče šaha. Ono što me interesuje, to je da li su domaćini, jer tu je potrebno obezbediti mnogo toga, ali kad je šah u pitanju, da li je sve u redu? Pa ja koliko sam video za sada, mislim da je apsolutno sve u redu, mislim da dosta entuzijazma i što je vrlo važno da sve ovo ostalo. Mislim, ako ima entuzijazma, onda mislim da će biti i izuzetno kvalitetnih rezultata. Ima mnogo dece, ima mnogo roditelja, ima mnogo mentora. Koliko učesnika ima? Da li ste već zaokružili cifru? Pa ne znam, ali... Negde oko 1000, kažu. Pa preko 1000. Ja mislim da je preko 1000, da je preko 1000 učesnika. Da li je Pirot kao domaćin sa one strane domaćinske? Jel vam se dopalo kako vam izgleda grad? Da, ja nisam prvi put u Pirotu. Ja, prirodno svoj posao koji se nekada bavio, veoma često sam dolazio, s obzirom se ja bio direktor u Jugu Drvu, nekad je radio polet iz Pirota, pa sam ja dolazio. Da, polet iz Stolar. Da, pa sam ja tada dolazio i uvek sam rado dolazio. Čak što više, bio sam na otvaranju ovog vašeg hotela ovde, kako je bio tada u tom periodu i otvoren. Znači, uvek me lepe uspomene vezuju za Pirot i mislim da to sjajni ljudi, kvalitetni ljudi, ljudi koji poštuju vrednosti i ljudi koji su izuzetno uspešni. Pirot raste, razvija se. Pirot je jedan od interesantnih gradova pošto u Srbiji. Imamo i privredu jako, Tigar Tires, imamo mnogo toga da pokažemo gostima. Pa slobodna carinska zona, na osnovu nekih mojih informacija, jedna je najbolja, jedna je najkvalitetnija u Srbiji. Da, ne u Evropi. Dobro, ja ću reći za Srbiju, mislim, prema tome... Ne, u Srbiji je šampion. Da, znači, to je podatak da ima puno elana za posao i da ljudi znaju ovde da rade. Samo treba neko da ih pravilno usmeri.